U novoformiranom udruženju građana Radnički pokret su istakli da su spremni za izbornu kampanju, da prikupljaju članstvo i da formiraju mesne odbore. Predsednik pokreta je istakao da je zadovoljan prilivom članstva i da su za 6 meseci koliko postoje učlanili oko 700 valjevaca. Posebno je naznačeno da iz druge partije dolaze članovi i to najviše iz Srpske napredne stranke. Rečeno je i da među njima ima zvučnih imena, ali da će ih otkriti tek pred izbore. Pa tačan broj ne znam, svaki dan dolaze. Negde oko 150 do 170 ljudi je već ušlo u zadnjih nekih mesec dana. Iz napredne stranke u Radnički pokret. Ljudi dolaze ovde i iskazuju svoje nezadovoljstvo, a sad to koliko je to tako tačno, ne moramo proceniti i videti. Ne iskazuje svoje nezadovoljstvo s radom napredne stranke. A što bi se mi mešali, mi nećemo uopšte se bazirati na rad napredne stranke, odmah vam kažem. Ja, jer ljudi rade svoj posao onako kako treba, jer sad ko nije zadovoljan, on će prići sa nama, probati i tako. Mi ne želimo loš odnos ni sa jednom strankom, ali mi obaveštavamo javnost da kod nas pristiže priliv članova iz njihovih stranaka. Pa oni neka vide u svojim redima šta se tu dešava. U Radničkom pokretu još ističu da im je cilj da postignu dobre rezultate na izborima, da aktivno učestvuju u vlasti kako bi promenili dosadašnju praksu, gde političari samo čuvaju svoje fotelje i zapošljavaju u javnom sektoru svoje članove. Da naši političari, njima je najbitnije da oni zadrže svoje fotelje, da primaju dobre plate, da za članstvo njih ne interesuje mnogo, da njima ljudi i građani ovog grada samo služe pred izbore, da daju svoj glas, a kada izbori prođu, više niko ne misli o građanima ovog grada. Sigurno je da se danas mnogo lošije živi nego ranije. Većina porodica je u oskudici i beznađu. Ljudi nemaju dovoljno ni za normalan funkcionisanje života. Nemaju osnovna sredstva plate samo komunalije državi. A već o normalnom životu ne treba da pričamo. Naši građani živi na ivici egzistencije i nisu u stanju da plate, znači nikakve obaveze prema državi. I tu se mora staviti tačka. A hvala Bogu, Valjevo ima uspešne privrednike, koliko ja znam, jer sam i ja bio, bavio, niko njima nije posvetio pažnje uopšte zadnjih godina, koliko ja znam. A u ovako teško vreme, mi moramo biti zahvalni ko zaposli jednoga čoveka danas. A kamo li više? Kao što vidite da iz dana u dan ljudi gube poslove. Mi ćemo prvo što ćemo raditi, znači ovih dana, vidjet ćemo da se sastanemo sa privrednicima Valjeva, da porazgovaramo sa njima, da vidimo šta su njihovi problemi, da se i mi uključimo u neki rad, da bi mogli nešto da ovom Valjevo pokrenemo iz ovog sivila i mrtvila, koje je stvarno, ja ne znam, ko ostale gradove kako su, ali ja ovde ništa ne vidim dobro. U Radničkom pokretu su sigurni u dobar rezultat na izborima gde izlaze samostalno.